Dobar dan. Svaki lekar će uvek reći da bi voleo da ima što manje posla. Njihove želje su iste kao i naše, da budemo svi zdraviji i da budemo bolje. Međutim, stvaran život ima druge planove za sve nas i srećni smo ako uspemo da rešimo svoje probleme. Stanja duše su tema za sebe. Psihijatri u celom svetu imaju sve više i više posla. Dečiji psihijatri, nažalost, takođe. Pričamo danas o mladima sa psihijatrom, doktorkom Aleksandrom Franić. Doktorka, dobar dan. Dobar dan. I hvala vam na vremenu. Znam da imate mnogo posla, kao i mnoge vaše kolege, no možda mi znamo suviše malo o dečije psihijatriji. Postoje li neke razlike između dečije psihijatrije i psihijatrije za odrasle u pristupu vašem stručnom? Pa kako ne, postoje velike razlike i zbog tih razlika čini mi se dobrim delom su i odvojene ove specijalizacije pre većeg broja godina, sad već ne znam ni kada je to bilo, ali dečiji psihijatri prosto imaju i drugačiji pristup i drugačiji način rada u odnosu na psihijatre za odrasle. Odrasli ljudi su ipak racionalniji i sposobniji da stvari prezentuju na drugi način, da vam kažu šta im je, dođu sa konkretnim žalbama, sa konkretnim problemima, kažu vam boli me glava, ne spavam dobro, u stresu sam na poslu, imam problema s kolegom ili u vezi sa partnerom itd. itd. Vi za relativno brzo vreme nekako možete da dođete do toga šta je za tog čoveka problem i kako da delujete, čak i u ovom za nas sada psihijatre skraćenom vremenskom opsegu kada možemo da pružimo neku uslugu pacijentu. I to se može negde svesti, pričam konkretno o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, na nešto što se zove konsultativno-specijalistička psihijatrijska delatnost. Jel? Da vi pružate konsultativne usluge u stvari. Vi sa decom teško možete pružiti konsultativnu uslugu koju možete ostvariti za 15 minuta. Dete po pravilu dolazi sa roditeljem ili sa roditeljima, ako je do 15, 16, 17 godina. Najčešće ga šalje neko i vrlo retko dolaze sami. Znači, neko ih dovodi zbog nekog problema. Često se dešava da dođu sa oba roditelja, često se dešava da su roditelji u razvodu, da je porodica u rasturanju. Pa onda otac hoće da popriča malo sa vama, ja bih nešto s vama sam. Pa onda majka hoće, a sad bi ja malo sa vama sama. A ja kao psihijatar želim, ajte vi oboje, da ja s vama oboje popričam. Onda želim da vidim dete to samo, onda želim da vidim celu porodicu na okupu. Znate, to je proces koji traje, vi to ne možete da završite za 15 minuta. Drugo, to je stvar koju vi morate da ispratite. Vi ne možete da kažete, aha, ne spavaš dobro, danas si nervozan, maltretirate šef na poslu, evo tebi anksiolitik i antidepresiv, pa se mi vidimo za mesec dana. Znači, vi morate da ispratite dečiju priču iz nedelje u nedelju. Vi menjate strukturu dinamskih odnosa u samoj porodici. Vi morate raditi sa porodicom celom da biste radili sa detetom. Nemate promene kod deteta ukoliko ga vraćate stalno u jednu neadekvatnu ili rizičnu porodičnu sredinu. Znači, vi menjate te roditelje, njihove porodične odnose, kompletan paket te porodične dinamike da bi dete moglo da prođe i da doživi neku transformaciju i neku promenu. I zbog toga vi morate da pratite to iz nedelje u nedelju nekada, dok je za to bilo vremena, sada više za to, nažalost, nema vremena. Sam ja znala da viđem pacijenti po dva puta nedeljno ili po tri puta nedeljno u zavisnosti od potreba i u zavisnosti od slučaja. Tako da vi ne možete to da skratite na način kako možete da skratite, a ne bi trebalo da skratite odrasle, ali možete to da uradite. Ovde je to nešto sasvim drugo. Da, jel uviđaju roditelji svoje greške, pošto neminovno ih nekada prave? Koliko su oni saradljivi kad imate sa njima kontakt? Pa, neki uviđaju, neki ne uviđaju, zavisno. Neki roditelji jednostavno dovedu dete kao auto kod mehaničara. Promeni ulje i proveri gume i da radi kad dođem po auto. To tako jednostavno ne ide. Popravite ga. Popravite ga, da. Nešto s njim nije u redu ili obično ona priča, do prošle godine je bio zlatno dete, anđeo, mazio se sa mnom, sedeo mi u krilo, a do prošle godine on imao 10 godina ili 11, sad ima 11 i 12, ušao u pubertet. Znači, situacija se dramatično promenila, a od ove godine, kaže, katastrofa, đavo, neće sa mnom da priča, lupa vratima, popusti u školi, beži s nastave, smrdi na duvan. Mislim, nešto se, znači, promenilo i... Pa, je li se nešto promenilo u kući? Pa ništa bitno, tata i ja smo se razveli. Ništa bitno, samo smo se razveli, ali mislim, ono, mi smo i dalje u dobrim odnosima. Pa vi možda jeste u dobrim odnosima, ali za vaše dete ceo svet se srušio. Da. Pomenuli ste primarnu zdravstvenu zaštitu. Gde vi to zapravo i šta radite? Šta je primarna zaštita u kontekstu vašem?
Pa, ajde da ostavimo na tome da radimo u jednoj ustanovi primarne zdravstvene zaštite, odnosno jednom domu zdravlja beogradskom. Neću se potpisati imenom i prezimenom ustanove, jer sam sa nekim od prethodnih rukovodstava doma zdravlja imala problem zbog gostovanja na emisijama. Ništa loše nisam ni tom prilikom ni nikad rekla o svojoj ustanovi ili o službi, ali mi je spočitavano da nisam tražila dozvolu da se pojavim u emisiji. Ja sam odrasla osoba, ne mislim da mi je potrebna dozvola, nisam je ni sad tražila, neću tražiti nikad, ali se neću više potpisivati imenom svoje ustanove. Znači, da ostavimo na tome da radimo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u jednom beogradskom domu zdravlja. Imate iskustva i internacionalno. Radili ste jedno vreme, 6 meseci, u Nemačkoj. Da li se njihov pristup psihijatriji i dečjoj psihijatriji razlikuje u nečemu od našeg, na primjer? Znate kako, to sve zavisi od mesta na kome radite. Ja sam imala sreću da radim u Minhenu. Jedan deo svog specijalističkog staža sam tamo odradila, na kraju svoje specijalizacije. Pozvali su me ljudi iz Minhena, s klinike Mente-Schweige, da gostujem kod njih 6 meseci kao specijalizant. I to je klinika koja radi po principu polovičnog zdravstvenog osiguranja, odnosno nemačka Krankenkasa, što bi bilo naš, recimo, fond za osiguranje, osigurava pacijente s određenom sumom novca. To pokriva državno zdravstveno osiguranje. Ako pacijent želi negde drugde da se leči, onda prenosi taj deo svog osiguranja u tu ustanovu, a ostatak doplaćuje sam. Tako je ova klinika finansirana, čini mi se, 60% od državne Krankenkasa, a 40% iz privatnih osiguranja pacijenata. Tako da je to jedna sasvim druga priča, čak i za Nemačku. Ja ne mogu da pravim paralele između državnog zdravstva Nemačke i Srbije. I svakako da se zdravstveni sistem svuda svodi na jednu komercijalizaciju je nešto što ja zovem quick fix, znači brzo rešenje. To je prosto neka globalizacija koja nam je došla sa kapitalizmom. Sada dolazi u Srbiju, mi se moramo tim promenama prilagođavati. Ali u ovoj konkretnoj klinici gde sam ja bila 2001. i 2002. godine, sam ja doživjela potpuno psihijatrijsku katarzu, tako kažem. To je jedno neverovatno mesto. Ima mali broj pacijenata, oko 60-ak, možda 65 pacijenata. Međutim, sticajem okolnosti, ja sam jedno vreme živela na klinici, odnosno u prostorijama, u stanu koji je na klinici obezbeđen za rezidente, za goste. Tako da sam bila u dodiru sa svim programima i sa svim što se dešava na klinici 24/7, što kažu, što je vrlo naporno. Odustala sam od tog šablona posle 2 meseca, jer je to jako naporno biti na poslu, u stvari 24 sata. To je jedna klinika koja se bavi psihodinamskom psihoterapijom, psihoanalizom i psihosomatskim poremećima. Znači, svi su pacijenti zajedno svrstani. Tu je bilo pacijenata od poremeća ličnosti, od mladih od 17-18 godina do starijih do 50-60 godina, sa psihozama, sa neurozama, sa najrazličitijim poremećima. Nisu razvrstavani u posebne jedinice, da tako kažem. Razvrstani su pacijenti u 3 grupe od po 20 pacijenata. Imaju svog grupnog terapeuta ili svog primarnog terapeuta, ali imaju i čitav tim ljudi koji im se dodeljuje posle 6 nedelja observacije pacijenta, daje im se dijagnoza i daje im se tim ljudi, odnosno vrste terapija kojima će biti izloženi. I to je nešto što mi možemo samo sada da pričamo u nekoj fantaziji u Srbiji. Znači, to je terapija slikanjem, terapija plivanjem, terapija masažom, terapija jahanjem, terapija pokretom, terapija pozorišna, terapija lična, terapija grupna. Znači, to je ogroman broj modaliteta terapijskih koji se dodeljuju jednom po jednom pacijentu posle observacije koja traje mesec i po dana. U to vreme imaju samo svog primarnog terapeuta, uzimaju terapiju koja im je dodeljena medikamentozno od strane interniste koji takođe radi u klinici, koji je zadužen za njihovo telesno zdravlje. I tu sam ja videla mnogi pacijente koji su došli u vrlo lošem stanju, u smislu schizofrenih pacijenata. Imali smo momka od 27 godina koji je došao u strašnom stanju, onako kako, nažalost, viđam pacijente u srpskim bolnicama i znam da su takvi. Zapušteni sa ogromnom dozom terapije, potpuno stondirani, nesposobni da govore, maltene, koji ima turi pljuvačka iz usta. Mislim, u jednom strašnom stanju. Ja sam za 6 meseci videla tog čoveka potpuno funkcionalnog,
sa minimumom terapije, da ne kažem praktično bez medikamentozne terapije, potpuno funkcionalnog, potpuno koji ovako kad bi ga pogledao čovjek nikada ne bi rekao da je psihički od nečega bolestan. Znači, ježim se sada dok to pričam jer to za mene bilo nešto što ja za svoje specijalizacije nikada nisam tome prisustvovala i videla, da od jedne tako teške forme schizofrenog poremećaja za 6 mjeseci vidim čoveka koji je potpuno funkcionalan. Da. Tako ali to da, daje nadu kada čovjek čuje. To daje, znači, veliko, može, ali za to su potrebna sredstva, za to je potreban potpuno jedan specifičan timski pristup. I za to je potrebno jedno funkcionisanje, kako funkcioniše ta klinika. Znate, tu kliniku kompletno su uredili pacijenti i njihovi terapeuti, odnosno mentori grupa. Mi smo imali sa pacijentima različite projekte. Oni se svi odnose uglavnom na dešavanje na klinici. Znači, jedni uređuju sobu za pušenje, konkretno moja grupa se time bavila. Jedni uređuju, ne znam, kutak u dvorištu, jedni uređuju trpezariju, zajedničke sobe, svoje lične sobe i prostorije i tako dalje. Oni su u obavezi prosto, kada prijavljuju godišnji projekat, da naprave kompletan projekat. Od proračuna koliko će im trebati novca, za šta je taj novac namenjen, kako će se izvoditi radovi, kojim tempom, dinamikom, ko će šta raditi, to prezentuje ekonomu bolnice, on određuje sumu novca, daje toj grupi. Znate, to je jedna neverovatna radna terapija. Jeste, i neverovatno važna tema za nas. Ima mnogo tema za nas, ali ovo je izuzetno važno jer se tiče našeg zdravlja naše duše. Danas je gošća Tri tačke, doktorka Aleksandra Franić, psihijatar. Ona radi sa mladima, radi sa adolescentima. U drugom delu emisije pričat ćemo više o njima. Doktorka Aleksandra Franić, specijalista psihijatrije, gošća je Tri tačke, pričamo o mladima sa kojima ona radi. Šta vas najviše zabrinjava od pojava među vašim pacijentama, među onim što vi vidite? Pretpostavljam da imate i širu sliku, da eto, boravili ste u svetu, posmatrate i svet, učite stalno, gledate šta se dešava. Šta je trenutno ono o čemu najviše treba da razmišljamo kad su mladi u pitanju? Pa mi smo dugo bili nekako zaštićeni, čini mi se, time što smo dugo izbjegavali ovaj jedan kapitalizam koji je došao i koji dolazi u velikom stilu. Dugo smo bili nekako zaštićeni od onoga što se na zapadu i tekako dešavalo, od velike količine agresije i tako dalje. To je došlo u velikom stilu u Srbiju u poslednjih 20 godina ili 15 godina, da kažem, posebno poslednjih desetak. I ono što mene strašno zabrinjava, to je jedna velika agresija u društvu koja se neminovno preliva na našu decu. Mislim da to negde ne možemo da izbjegnemo. Agresija je jako prisutna svuda oko nas. Agresivni su sadržaji na televiziji, u novinama, vi ste u medijima, vi znate da je udarna vest postala u stvari loša vest. Znači, ako je nešto na prvoj strani novina, ako je nešto na, ne mislim u Tri tačke, ali mislim ako je nešto na medijima, udarna vest, prva vest na dnevniku, prva vest uvek će biti neka katastrofa, neki užas se desio, nešto se strašno, neka nesreća desila, saobraćajni udes, ubilo se dete. Mi imamo sad toliko strašne vesti koje su za mene potresne, da 12-godišnjaci siluju 12-godišnjakinje. Mislim, pa to je stvarno ono za mene jako potresno, da nam se deca ubijaju u osnovnoj školi, da je zlostavljanje vršnjačko došlo do ovog nivoa na kome je to jako potresno za mene. Moram samo da vas pitam jednu stvar. Da li je činjenica da je to medijski toliko ispraćeno i izloženo doprinela na sveopštoj slici, da je moderno vreme sve to donelo? Da li je toga bilo i ranije, a da mi nismo znali, ili možda u manjoj meri? Pa ja bih rekla da je toga bilo, ali da je toga bilo u mnogo manjoj meri. To je ono što je, ne samo onako ono što sam ja gledala posljednjih 15-16 godina koliko radim ovaj posao, nego je ono čega se sećam iz vremena kad smo vi i ja nekako išli u školu. Ipak smo bili u tim godinama i prošli smo te škole i bili smo i znamo, vrlo dobro se sećamo koliko i kakvog je vršnjačkog nasilja pod navodnicima, moram da ga stavim u odnosu na ovo što se danas dešava, bilo i kako su naši nastavnici, škola i roditelji na to reagovali. Oni su bili autoriteti.
Oni su to kojima sasecali, smo vrlo morali da polažemo račune. Sasecali u korenu. Nije toga bilo. Mislim da nešto kaže nastavnik ili učitelj, pa se ti poželiš roditelju, pa on ode da očita nastavniku. Nego očita tebi još tri puta koliko ti očitao nastavnik, mislim, i dobiješ kaznu da ti se uši crvene i niko to uopšte ne pita, ti se sviđa ili ne sviđa. Da li nastavnik bio u pravu? Nastavnik je uvijek bio u pravu. Kad su naši roditelji bili u pitanju, sećate se sami, nastavnik je uvijek bio pravo. Nema veze da li jeste ili nije. Da, odsustvo autoriteta, znači, jedan je od glavnih uzroka vršnjačkog nasilja. O tome smo pričali i taj problem napadali sa mnogih aspekata i u ovoj i u mnogim drugim emisijama. Međutim, pomenuli ste malo pre samoubistva dece. To nam je delovalo nekada nepojamno, zaista. Zašto se to dešava? Pa ja opet se vraćam na tu strašnu spoljnu agresiju koja je prisutna stalno u društvu i na činjenicu da se porodica kao matica jednostavno, čini mi se, raspala, da su roditelji pod tolikim pritiskom, da se suviše trči, juri, da se suviše vremena iz porodice gubi, da su deca prepuštena dosta samo i sebi, čak i kad su roditelji tu. Neverovatno je da od druge godine, mislim, viđam decu koja su sa tabletom i sa mobilnim telefonom u rukama. U park ih odvedu roditelji, roditelji na mobilnom, dete je na mobilnom, ili u restoranu McDonald's roditelji na mobilnom, dete malo 2 godine da bi sedelo mirno i ono je na mobilnom ili u restoranu. Znate, nije ni čudo da imamo ovoliko razvojnih poremećaja koliko imamo u odnosu na to kako je nenormalan razvoj naše dece postao. Da. Ako neko dete želi da vas potraži ili adolescent, jel mora da bude punoletan da bi došao bez roditelja? Možda neko želi da dođe bez roditelja? Ne mora da bude punoletan. Zakon sada kaže da deca od 15. godine mogu doći samostalno i da su njihovi razgovori, odnosno njihova medicinska dokumentacija, lekarskom tajnom zaštićena u odnosu na njihove roditelje i na odrasle, sem ukoliko nisu njihovo zdravlje i život na taj način ugroženi, da je onda lekar u obavezi da informiše prosto o tome roditelja. Dakle, mogu odlučivati o svom lečenju od 15. godine nadalje. Da. Lekar je u obavezi da radi mnogo toga. Vi studirate prvo jedan od najtežih fakulteta. Studirate ga dugo, pa dođe specijalizacija, pa se suočite sa životom i sa situacijom i uslovima u kojima morate da radite. To je jedno od večitih pitanja u ovoj našoj zemlji. Ali ste dužni da se edukujete do kraja svog profesionalnog bavljenja poslom. Kako ste vi umreženi između sebe i kako se struka ta... Kako se kreće situacija u vašoj struci kod nas? Pa što se tiče Srbije, bar ja sam jako zadovoljna što se tiče dečije psihijatrije i veliki deo tog zadovoljstva, da kažem, dugujem divnim ljudima, mojim učiteljima, mentorima i sada mojim prijateljima, profesionalnim i ličnim, iz sveta dečije psihijatrije. Kod nas postoji, ne znam koliko to ljudi znaju, jedno društvo koje se zove DEPS, skraćeno, ili Društvo za dečju i adolescentnu psihijatriju i srodne struke, koje je osnovano, ima više od 10 godina, čini mi se sada. Kliničari sa naših klinika su se odazvali pozivu doktora Vojislava Ćurčića, našeg poznatog psihoanalitičara, čuli ste verovatno i vi za par Ćurčić Brzev. Gospodin Ćurčić je pokrenuo to društvo i pozvao kliničare sa svih eminentnih dečijih psihijatrijskih ustanova. Ja sam imala tu privilegiju zaista da pozove i mene, bez obzira što sam radila u jednoj ustanovi primarne zdravstvene zaštite, ali smo se od ranije znali i dr. Ćurčić je imao dovoljno poverenja i vere u mene da me pozove u DEPS, u organizacioni odbor tada i kasnije u članstvo DEPS-a. Tu su stvarno ljudi iz suva eminencija dečije psihijatrije iz cele Srbije. Vremenom se naravno i menjaju i sastav i odbora i predsjedništva i tako dalje, ali svi smo nekdo ostali jako povezani i jako umreženi i ja stvarno dugujem veliku zahvalnost i profesorki Aneti Lakić, koja je direktorka dečije klinike za dečiju psihijatriju i neurologiju doktora Subotića i profesoru Ćurčiću, koji je donedavno bio direktora psihijatrije Mišovića i Vesni Brzev i ljudima iz Instituta za mentalno zdravlje, Milici Pejović, Milovančević i svim mojim mlađim divnim kolegama, Ani Kesić, da ih ne pominjem, Vladi Borovnici, svima koji su zapravo u DEPS-u i koji su učinili mogućim da DEPS svake godine u više navrata organizuje različite
sadržaje za edukaciju i za kontinuiranu medicinsku edukaciju svih onih koji se decom i mladima bave. Mm. I takvih seminara i simpozijuma i različitih predavanja, besplatnih ili za vrlo male kotizacije koje su vrlo prihvatljive i za članove DEPS-a, a i za nečlanove DEPS-a, organizuju na jednom vrlo visokom, da kažem, svetskom nivou zaista. Tako da evo sad će biti jedan seminar o adolescentima baš u Kolarcu 12. maja, a jedan veliki, veliki skup o autizmu se desio upravo pre mesec dana u Nišu. Između ostalog i pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja gospodin Lončar je došao da ga otvori, na čemu sam mu zahvalna jer je time dao značaj ovom skupu koji on i zaslužuje. UNICEF je bio uključen, vladine organizacije DEAPS, naravno neminovno jer je DEAPS uključen u sve što je što se tiče dečje psihijatrije. Tako da su to sve važne stvari koje za nas, lekare koji se bavimo dečjim psihijatrijom, izuzetnu vrednost imaju. Važno je da sve to postoji jer radi za to da svi budemo bolje i da nam deca budu bolje. Absolutno. Vi se bavite i prevencijom vršnjačkog nasilja, to je jedna sasvim druga tema, možda za neki drugi put, ali pošto imamo bukvalno još samo 30 sekundi do kraja emisije, šta možemo da uradimo na prevenciji mentalnog zdravlja mladih i dece? Šta možemo preventivno da uradimo za njih? Da povećamo broj dečijih psihijatara za početak, da povećamo broj onih koji rade sa decom na dečijoj duši, na dečijoj psihi i na dečijem mentalnom zdravlju. Ako hoćete, u školama, po meni u domovima zdravlja, apsolutno, i u svim segmentima društva, da se poveća broj predavanja, sadržaja na televiziji koji su mladima dostupni, a koji su adekvatni, da se smanji broj rijelitija i gluposti kojima su izloženi, a koji su potpuno neadekvatni. Znači, to je jako široka tema o kojoj zaista u 30 sekundi nemam vremena da stavim sve ono što mi je na pameti. Zato imamo tri tačke da stavimo sledeću, pa ćemo se videti nekom drugom prilikom. Doktorka, hvala na gostovanju tri tačke danas. Doktorka Aleksandra Franić, specijalista psihijatrije za mlade, koja radi zapravo sa decom i mladima, bila je naša gošća. Doviđenja.